Namješti to, namješti to da... A to su samo vaspitači. A, da. Može velike. A ne znam zašto ste vi došli, ovdje nema deče. Pa ništa, idemo mi onda kući. Možemo kući? Dobar dan, Šlijeđo. A just to smiješno može. Sad nam trebaju neke snažne tate. Ajde, ko će nam pomogne? Ajde, ko će nam pomogne? Ajde, trebaju nam tate. Nemo šičavi neki, treba šatru da podignu skroz cirkusku. To radi muškarci. Ajde, majstori. Ajde, majstore. Vi ste u belom, majstore, ajde. Snimaj, Jana, snimaj. Evo ga. Tamo mora neko. Dođite. Još jedan tata fali. Snažno, evo priju. Ćao, ćao. Dobar dan, dobri ljudi! Opustite se, uživajte, bit će vam ludo! Igrajte s nama, pevajte s nama, smejte se s nama, negujte, veća, naša, sveta! Neka čuje ceo svijet kako brojim ja do 5. Palac, kaži prst, veliki, dom ali mali, šta brojanju mome fali? Ko ume bolje, nek se hvali. Zašto tajnu da vam ne dam? Kako brojim ja do 7? Ponedeljak, utorak, sreda, četvrtak, petak, subota, nedelja. Šta brojanju mome fali? Ko ume boje, nek se hvali. Pomozite. Najnovija stiže vest. Kako broja do 12? Pomozite se. Januar, februar, maj, april, maj, jul, avgust, septembar, oktobar, novembar, decembar. Šta brojanju? Bolje, nek se brojimo, odavde do Šapca, brojimo, noge jednog pravca.
poznaju broj. Koji je ovo broj? Ajde. Pokaže drugime. U nedelji dana. Nida ima dana. Nevda će Ljubovića. Prstića. A mi znamo i da crtamo. Ali nam tamo. Bela tamo. Ovo nam za belu tamo. Hajde. Marka. Nikolina. Ajmo da crtiš. Ajmo da pomognemo. Hoćemo da je Tačkica, gotova je mačkica. Ima i brkove, šta je nacrta. Da vidim publika. Ja, sad ćete da vidim. Bravo. Evo, odlično. Dunja crta. Ajmo svi ovako. Hoćemo da je pomognemo svi. Crta, crtica, gotova je mečica. Da vidimo mi kako je ta mečica. Aha, da vidimo mi tu mečkicu. Lena ili Zorana Lena. Pošto nam je Lena otišla, tu je Jovana, oni to svi znaju. Crta, pomozite svi. Crta, crta, kružić. Gotov kratić kužić. Bravo. Da vide publika, da vidi publika. Kućicu svoju. Ajmo sad i Zoja i Marinela da crtaju zajedno. Ajde. Pomažemo. Ajmo. Je može. Tačka, tačka. Krivulja. Pomozite i kako. Gotova je ljepulja. Pepe ljepulje. Gde su još? Druže se. Hoćemo malo da budemo opet govorni. Da. Šanoviću, nastupaj. Izvolite. Oni zaboravili. Kako ti zaboravio? Potok teče, pada veče, lopta skače, magarac nače. Sunce greje, moj drug se smeje. Kako se smeje, ajde.
Džokej. Viknuo na sav glas. Ko ide u kas? Ko? Konj u kas, ajmo. Kadija. Ja viknem na sav glas. Šta se desi? Prvi put sam bio ljub. Publiku gledaš. Kad sam pao drugi put sam bio ljub. Kad sam pao treći put bio ljub. Pao sam i ovaj put, koji put sam sada ljub. Ani. Pitaj ih Koji sada. put je sada? Koji put ljub? Pitaj ih sada. Ja ne znaju koji put. 4. Koji put? Koji znao. Rasti štaša. Jedna. Se puno voleti, kojeno dete, kojeno meč. Jeste vi to čuli? Došla je već. Čujem svoga sina vrlog, ulici se sami prvog. Nek ti viri sami njuška, upala ti njuška. Spavaj vrlo, već je riječ, ujeo ti čula knjigu. Tvoja će te gunđa mati, cijelo bličem zatrpat. Jesen je zadnji dan, spava svi bosanski san. Zašto ne spavaju zeci mačka, a ptica iznad naših glava zašto ne spava? Svada
Tako, pa je rešila da ide na skijanje. Ajmo! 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 Jedna je stonoga na skijanje pošla, sa novih je skijama ušla vidjela. Na skijaški jutro se maksimalno da nam mesti skijanje. Na skijaški nikada nije, trudila se maksimalno da nam mesti skijanje. Dva noga, druga noga, treća noga, prva noga, 21, 31, 50, idemo. Svili, svili za noga, šta da radi za Boga. Svili, svili za noga, šta da radi za Boga. Svili, svili za noga, šta da radi za Boga. Svili, svili za noga, šta da radi za Boga. Jedna je stonoga sa skijanja došla, ljubila se, jer je loše prošla. Da se sa njom dogodilo, poznato je svima, dok je skije namestila, prohujala zima. Da se sa njom dogodilo, poznato je svima, dok je skije namestila, prohujala zima. Prva noga, druga noga, treća noga, peta noga, 21, 32, 50, 100. Ajmo! Svili, svili za noga, šta da radi za Boga. Svili, svili za noga, šta da radi za Boga. Svili, svili za noga, šta da radi za Boga. Svili, svili za noga, šta da radi za Boga. Sad jedan naučnik dolazi malo da vam nešto objasni. Sada opet malo matematike. U matematici je pravo dato 10 plus 10, to je drugarstvo. Čokolada minus čokolada, to je ništa. Sve paramata. Ajde sada malo da ispitamo roditelje kako znaju matematiku. Ajde. Aha, sada roditelji da malo uključe mozak. A mi malo da se odmorimo. A sad roditelji malo da se odmorimo. Znači, Jeva da pita roditelje da li... Aha, sad ćemo da Ali proverimo. deca ne smiju da kažu ništa. Deca Nemojte znaju. da pomogu. Deca znaju. U sobi je mrak, a u fioci se nalazi 10 belih i 10 plavih čarapica. Koliko čarapica treba da uzmeš iz fioke da bi imao isti par iste boje? Aha, Ajde, nemo da govorimo. ajde. Odgovor želim. Evo jedna se javila da zna. Svi 20. Nije tačno. Nije tačno. Ajde, pogledaj. Ajde, drugi pokušaj. Nije tačno. Drugi pokušaj. Malo, malo. Nije dobro. 11. Nije. Da kažemo? Ja nisam čuo pitanje. Da kažemo? Kažemo. Ajde, još jedno možete da pokušate. Da bude dve iste, da. Da bi iste čarape bile.
Mogućnost verovatnoće uzimamo. Evo prvi razred. Imamo do 3. Pa treba da... Čula sam odgovor. Iva, šta si rekla? Iva, Neko je rekao. Ali ne sme naglas. Ne, Iva je rekla nešto, kaži Iva, koliko? Ne, nisi, rekla si malo čas. Znači brat. Imamo 10. Ne možete da vidite koje su moje. On zna. Da čujem. Kaži glasno. 3. Još jedan popravni zadatak. Ajmo popravni. Dajemo šansu. Da čujemo još jednu Jadranka, ti se ne javljaš. Još jedan zadatak. Evo za popravni još jedan Jadranka, zadatak. ti se ne javljaš. Zabranite samo. Koliko najmanje ptica može da leti po sledećem rasporedu? 2 ptice ispred jedne, 2 ptice iza jedne, jedna ptica između. Najmanje. Još jedan ponoviti. 2 ptice ispred jedne, 2 ptice iza jedne i jedna ptica između. Koliko najmanje ptica leti? Koliko je ptica? 3 valjda. 3. Bravo. 3. Ovo je mnogo lako. Položili ste. Odlično, idemo. Ajmo Pilaja. Dobar dan!